car danas se javno obratio produkciji da ga izvedu iz reality programa kako bi obavio testiranje na nedozvoljene substance s obzirom da se pojavila vijest koja je plasirana da Filip Car je unio nešto u zadrugu da koriste raznorazne substance, pa je i Filip Car tražio da bude izveden da bi se i podrugao testiranju. A Mirjana i Marija kada su to čule imale su da i prokomentarišu naravno sve to, pa su rekle da mu odmah krv izvadite ovde ispred nama, da mi to vidimo, govorila je Miljana, a kada je car to sve čuo, zaletio se prema njima, pa je čak i pljunuo Mariju Kulić, napao je i nasrnuo na nju. Nasrnuo je i na Miljanu, ali Miljana je bježala po reality programu Zadruga oko crnog stola od njega. Jel sam rekao to sad za stolom? Jel sam rekao, bio je bijesan Filip car, jel sam rekao da se vadi, šta je ti majku, j, unio se car Mariji i pljunuo je direktno u lice. Ovo je naravno izazvalo veliki šok i komentari na društvenim mrežama samo se nizaju. Niko ne može da vjeruje da je Filip car napao Mariju, da je ovako nešto uradio, ali dobro, stvari se desi.